Hai gole. Faceți microfon. Bravo! Bravo!
recesija. Ajde, ajde, ajde! Nesto krivo, moro, ići djevi! Sad! Bravo, Ivane! Ajmo, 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 aj
Da, mai știi, mama, că e uită de cât mai fi. Da, zi, Bravo! Budućnost Sloboda 2-0.
2-0, nisam rekao 0-2. 2-0. Vodi pa ušaš ti. Ja. Ovo je ozbiljno rekao. E, moraš da mi veruješ, ja ti kažem. Pa je gotovo, ne mogu. Ja sam rada soga. Pa trebaš pobija, prema moj brudu. Čekaj da vidim. Čuo. Ako ne mogu da voći pobija, ispasti. Nek ispadne. Bravo, Stanka! Pa neće ispasti od... Neće sam pjeva što je prvo mesto. Pa, no, čuo. Jebe mi kilo. Bravo! Igra se još. Igra se još. Počelo kad je ovo. Kad je ovo isto. Znači 2-1. Nije baš za mora, ali valjalo. A evo, ko ne pobjede jednu. A evo ga da igra sloga. Pa ne, samo Slobode igra danas. Oni su sve odigrali ranije. Igrali sloga. Igrali su ranije. Slobod. Prošle nedelje. Danas ne igra niko sem Slobode i Budućnosti. Ili se potrovali. Dobro, dobro, bravo! Bravo! Bravo, Pepe, odlično, bravo, Kari! Ovo je Anja! Bravo, odlično! Bravo! Ajde, Daška! Znači, sada šok. Još samo ti malo prije Ma nemoj, ne smije!
Vučimo! Vuči, mane, vuči, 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 vuči! Bravo! Bravo, mane! Šut, šut, čarka! Šut! Šut! Hvala šut! Kako im se složi? Voleš djeca, ej! Pumpaj! Topa! I pravo! Nema liječi.
Samo uzmeš i puši.
Bravo! Bravo, oštri, tako, sam udri. Pa jebno, nema, to da ne može pobediti. To, bravo. Ima li koji u sredini, alo? Stižite sredina! Ilazite ljudi, ko će da uzme lopu? Da odmori. Glavno je najgori rezultat, je tako? Nama odgovara ovo. Ne reši. Oh! Evo ga! Evo ga! Dobri se, dobri! Upa, Niko! Ne znaj Viktor! Moši, moši! Puši gume! Evo! Još zlako vada! Ali ne malo što je. Bravo, momci! Sviraj kraj, dosta! Ti je delio. Aleksan, je dosta, aleksiraj kraj. Bolje u njegovu. On je šta? On je u njegovom rangu, a u... Aleksan najbolji u njegovom. Ne, Jano, nemoj tako, nije da ispadeš. Vlager, ispadaj. Toni, Vlager, vrati za leđa, Toni. Blok! Ajmo seći tu loptu! Čekaj Jana! Pomoći Jana! Blok! Pazi tijelo da ne! Jana, priži tamo Jana! Pazi tijelo da ne! Bravo Pejo! Bravo Pejo! Ovo 40 minuta je. 45. 45. 45 minuta. Pić. Malo. Nemoj, wow. Ajde, Mili, ajde, zaborav. Zaborav, preko spodnje ti treba se. Ajde, nemoj da se govim ja. Bravo, hvala. Igra, Ivo. Na to što su mlađi. Ajmo sad, ajmo sad, deli, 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 deli. Igrajte, igrajte, nema veze, sam, kako sam. Ajmo, tedar! Treba gore, najprat. Moška! Šuti! Ajmo jedan, ajmo jedan! Tako, dakle. Jane, ajde, Jane, ođe! Bravo, Kavak! Bravo, Kavak, bravo, Kavak! Polu vemoć. Ajmo, ajmo! Ovo šta da skorim? Ušta. Kako što je? Ne prema, ne prema. Šutni ovo. Čime?
Može Dux. Skidamo ga go. Evo više. Seća. Seća, Aleksa. Seća. Aha, pa da se tičeš do kući s opet. Oni se više. Nema vode, bravo Pitbull! Što se jeli stvarno? Klinac vode. Izdrži. Vidiš šta je sa slobodom? Zajem. Još. Ovo je u dobro je. U više. Vidje li nas u dobro? Bravo, Bokso! Dobro, da se. Bijena, kome šeste! Raška, spusti se! Spusti se još! Moraš to je to. Ej, je buo vas tri. Hajde, lijevo, lijevo!
idemo na petu. To je košarka. Ajde, uči mali! Šarka, stavi! Stavi ga!6 dana bit će sve. Gdje bo ključe krča ogromni zica na svom tim čakom je 6 sencera. Ono... Ali sudija se uče podobio se ovoj majke, da ovo ima dva crvene noće. I svi manje više nisam. Izgubio se ko baba u limuzini. One kadete od juče već kači. Ova će biti druga. Pa prvi Partizan treći i onda se mi nismo četiri. Što se radi kadeti? Šta? Dobili 3-2. Ne Slobodine, Jedinstvo. Ovo ti je platu za prvi tim, sve ovo je na liputu. Šta kut je? To sam išao onako bez veze. Zljubavi. Pa dovidi malo kako, a kad već idem. Skoči Janja, skoči Mili! Dobro, dolazi mi. Koliko je? Pica, Mica! Ajde, skoči. Ovo se malo ručali!
pomoć, ali ostajem sada u istoriji, mi izgledam. Sjećaš kad straže u nizu. Nije offside. Ja, ali nije offside. Onda je što je bio offside s okliza, ali ovo nije primjer, nije offside. Ja, da sam, ja kad sam tu, pohlepe mi loptu. Tako i nije. Možda će ostati. To ti kažem, šta može kada će ga dalje skroz stane da utipne loptu, da nije offside. Koga je sad dobio, da čakaj da učite. Neka ga mamec se razvija. Bravo Vlade! Bravo Vlade! Kako je pao na njemu, rekao. Bravo! Lopta, samo lopta! Kako je pao na njemu, izvalio bi se. Bravo Remi! Bravo! Bravo! Petra, petra, moramo se nadati, ti, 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 Dođi, Boris, dođi, dođi, dođi. Dođi!
Ajde, pogoni na pravo, galaj, galaj! Vidite, vidite, vidite! Za veće imam! Uđu pa, tako! Vidite! Napravo, napravo! Ajmo da, ajmo da! Ko je tu, Kopajića? Ma, jest polno! Aaaa! To meni što pogleda. Bravo, Bili! Ole! Sveći sa me! Kira, mamo! Nema nešto što da nema se. To je moderno tako, a? Moderno da ga ne nosi. U suknica! Nešto ljuto, onaj mali telo. Nema. Što se na srcu našao naj ovdje. Ova sa floptom. Ide, bravo. Evo je, bravo. Bravo, tu je, jako daći. Intervencija gola, ono što mi radit će. Odmah se to odrazi. Uzi s ovim, u sebi. Može i s faulom, samo da sudija ne vidi. Pusti gomove, pusti. Ne. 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 Ne.
Ljubiša Borisavljević iz Ivanice. I dao bi gol. Eka, dobro je uradio. Sedamnaesti. Imaju vrsta. Dobro, prema 5, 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
Ajmo seći loptu! Bravo, bravo! Bravo, Zmaj, ajde! Maši, maši, maši! Driblaj, driblaj! Pričem ja driblaj. Kada je driblo izađe sam. Pošalje ga po bure kijet. A da ga izađe, izađe sam. Malo prisa. Uzmi je kolane i lupi sve! Otvoriš mu kapiju i uđeš sam. Dobro,
Na liniji bio sad, malo na liniji. Da, no, pa može i odatak. Ajde, petke, ajde, petke! Uvijek je vremena sam bilo. Pas! Uvijek će kad zeli kutiti. Ajde, džaka, nema te, džaka! Može li uvijek, džaka! Ajmo, ajmo! Thank you.
Ajmo sad, ajmo sad, pratite ga, pratite ga! Ode, šarko, Cipo, evo! Ode! Idi, idi, idi! Prati, pratite ga! Šut! Dobro, dobro, dobro! Odlično, ne moglo bolje. Začuvamo vreme i sad ćemo da mogu, ali nema se. Koliko ima još? Ajde, pobolčina, ajde! 8. minut. A meni još jedan repska. Pa da će izdržati. Koliko je to jedno? Pa ne znam, pre je bilo... Dve utakmice sela vatar, sad jedno izdržati. Ili skidaj se. Ja ti idem za kvalič. Ma moram kupim samo još jedna, a inače radi i ova još uvijek za jednu tako se dobro. Mare! Jo! Dobro je mislio. Ajde, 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 Bravo! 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 Ovo je, smo ta samo ruke. Bravo, bravo! Što se dešava s teom? Što se Hoćemo da sad i ovo ovom tri. Ali nam je s teo mena dar. Evo svi rasutija. Bravo, bravo. Sada je pomoć. Koji minut? 67. Koji? 28. Da, pomeći, to su malo. Ako bude je nerješeno, zašto je nema. Sloga stiže, nema. Samo gore. Onda sloga da bi je gotovo. Da ću uspomniš kao često. Imamo još ovdje bini. Dvije kuće. Udu dvije kuće. Pa dobro ima kola. Slovenci početi kekjevci. Kako je kjec? Bravo, pasi! Ja znam impol, da imam impol u folu. Impol folu, aluminijska, ako nas nema. Kako nema, ti mali. Zdravio je. Ti si imao jedno vrijeme. Ajmo teko! Uđe na salve sve. Razvuci, razvuci! Nije, nije, igraj. 3-1, vada, teki. Teki, da, u gori, peki. Bravo!
Treći. A šta je? Nema salu. Nema salu. Nema salu. A, bolje mišljati. Protiv, protiv! Nije, evo, pasulja, nema snagi. Nazad, nazad! Ajde, Val, buć! Idi! Idi! Sad, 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 sad! Bravo! Ko dobija ovacu? Ma da malo su šutili. Ima ko možete, prijite, prijite malo! Kucaj tamo ima. Kucaj na Google. Ne može da daska. E, vičo, zameni se sad. Ne, pa se, da, ne, da, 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 da
Odlično, i to mi se sviđa. Još da Zvezda izgubi Partizan, da se sviđa. Jedri! Čekaj, šta li je podgovara? Sad da levo da pobedi, a ovi da zabrnjaju. Ali čekaj, možda šta li je podgovara bolje? Beži. Nemo nazad! Daj za tabelu. Ajde, mrvice. Nije, so. Na sredini. Pa koliko ovaj maleni broj 16? Mrvice. Vidite se da preleće! Kao se tvoj? Sad ide onaj slup. Ja, ako je da nesem, da je moj jeset. Mora da pobjedi, jer je A, pola minuta, kaj? Ako ne bude produžava. Gdje? Šta? Ovdje. Čekaj, za? Za pola minuta. Šta je City? Evo je, produžuje 3 minuta. O, u, City gubi. Jo, 5, produžuje. Ali da je Pojanija. Oj, jo, pa mi je ti to gubi. Gubi 1-0. Gubi 2-0. 3 minuta. 76. 2-0. Evo ga, 2-1. Velika šansa za City. Ma to je gol. Je, 2-1. 2-1. Leicester, 3-1. Ajde, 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 Kaka ga čuva rezultat, pametan raz. Ja! Ja, gdje da mi? Galama, došto punite. Ajde, čuša. Oj, ovaj maleni broj 16. Ajmo, ajmo sad, golci, ajde! Ajde, golci! Bravo, Zimalo to više. Bravo Jove! Bravo Jove! Ajde Mare! Bravo Mare! Zađi! Bravo Tarcu! Bravo Tarcu! Ajde Jokin! Bravo! Bravo! Bravo Jove! Dajmo ga! Dajmo! Ide! Gazi! Gazi Jove! Gazi Jove! Driblaj ga! Driblaj ga! Driblaj ga! Dobro! Dobro! Pa ja bi ga driblao! Sviraj sudija, haj, ugaši mi se, bate. Ajde, Jole! Bravo, Jolani! Ajmo, ajmo, ajmo! Gotovo, koji?
Još pola minuta. Idemo u kuću, došlo je. Šta se na sobu?
Neka lepo uzivo, to mi je živo. Ima li ko vas pogodi ste u radnika? Niko, niko, nijedno. Ni rezervno? Nijedno. Sve sedmo. Evo ti pa da mi znam. Nijedno, nijedno. Ima jedna rezervna. Nijemo. Ne, ovo je ovo. Ovo je Vičo. Bravo! Alo, pomeri smo. Ja se pomeri. Ajde, još kao ti je čutano.